Prva poslanica Korinćanima, 12. glava. Duhovni darovi. A u pogledu duhovnih darova, braćo, neću da vas ostavim u neznanju. Znate da ste, kada ste bili mnogobožci, dozvoljavali da vas vuku nemim idolima, kako su vas odvlačili. Zato vam dajem na znanje da niko ko govori u duhu Božjem ne kaže proklet bio Isus i niko ne može reći Isus je Gospod sem u duhu svetome. Ima razlike u dodeljivanju blagodatnih darova, ali je duh isti. Ima razlike i u službama, ali je Gospod isti. Ima razlike i u dejstvu sila, ali je isti Bog koji čini sve u svima. A svakome se daje da se na njemu pokaže duh na korist. Jednome se naime duhom daje reč mudrosti, a drugome po istom duhu reč znanja, i drugome vera u istom duhu, i drugome blagodatni dar isceljivanja u jednom duhu, i drugome da čini čuda, i drugome proroštva, i drugome da razlikuje duhove, drugome različiti jezici, a drugome da tumači jezike. A sve ovo čini jedan i isti duh koji razdeljuje svakome kako hoće. Jer kao što je telo jedno i ima mnoge udove, a svi udovi tela, iako su mnogi, jedno su telo, tako je i Hristos. Jer smo svi mi jednim duhom kršteni za jedno telo, bili Judeji ili Grci, bili robovi ili slobodni. I svi smo jednim duhom napojeni. Pa ni telo nije jedan ud, nego mnogi. Ako noga kaže, zato što nisam ruka, ne pripadam telu, ipak je deo tela. I ako uho kaže, zato što nisam oko, ne pripadam telu, ipak je deo tela. Kad bi sve telo bilo oko, gde bi bio sluh? Kad bi sve telo bilo sluh, gde bi bilo čulo mirisa? Ali Bog je postavio udove, svaki pojedini od njih u telu kako je hteo. Ako bi pak svi bili jedan ud, gde bi bilo telo? Ovako su mnogi udovi, a telo je jedno. Oko ne može da kaže ruci, nisi mi potrebna, ili opet glava nogama, niste mi potrebne. Nego mnogo su potrebniji udovi tela koji izgledaju slabiji i veće poštovanje pridajemo udovima tela za koje smatramo da ne zaslužuju poštovanje i naši nepristojni udovi imaju veću pristojnost, dok našim pristojnim udovima to nije potrebno. Ali Bog je tako sastavio telo da je za postavljenom udu dao veću čast, da ne bude cepanja u telu, nego da se udovi jednako brinu jedan za drugoga. Iako pati jedan ud, svi udovi pate s njim, ako se jedan ud slavi, svi udovi se raduju s njim. A vi ste Hristovo telo i pojedinačno udovi. I Bog je postavio pojedince u crkvi, prvo za apostole, drugo za proroke, treće za učitelje, zatim čudotvorne sile, pa blagodatne darove isceljivanja, pomaganja, upravljanja, različite čudne jezike. Jesu li svi apostoli? Jesu li svi proroci? Jesu li svi učitelji? Imaju li svi čudotvorne sile? Imaju li svi blagodatne darove isceljivanja? Da li svi govore čudne jezike? Da li svi tumače? Nego pokažite revnost za veće blagodatne darove, a ja ću vam pokazati još izvrsniji put.